Pozdrav svima ljudi, dobrodošli svi u mom novi video. Kako se sjećate, u prošloj epizodi mi je policijska dala para, pa sada idem da ih potrošim. Ruheve šivo, dok je koja je ova opet policijka, šta je? Ti prodavaš ovaj auto? Što pinete ga? Ima još jedan. Ne trebaju. Viš kako je lepe auto. Ovaj auto mi se jako sviđa, bukvalno. Samo mi... Ima me BMW, ima me Mercedes. Imate ime... Ovo je 100% milion. Ovo je petmenski auto, jel? Ovaj. Ovo je 100% milion dolara, jel? Da, Savršen, okej. ovo je milion dolara. Rekla si da je 10! Ne laži! Da nije bitno, ja ću to kupiti definitivno. Evo kakva rima dobra. Sad, znači ja to kupujem sa šivu klavu. Evo ti pare, čekaj. Hvala lepo. I sada ja idem sa autom. Ćao, čao, čao. Nije me čoveče pošene, meni pitao sam vozačku da li imamo... Sad ću postati prinčešu. Lepo, da. Ljudi, bukvalno, jako je dobro, ona mi pitala sam vozačku i bukvalno, ne znam sad da li ona prodaje i auta i policajka, znači nema šta, nije, bukvalno ona sve rabati, ne znam, idemo da tražimo. Ok, nema još ništa i ne znam šta drugo da sljedeće da kupim, možda neki auto, ne. Da kupim nešto. Kupio sam auto, kako mogu da kupim auto kad sam već kupio auto? Mislim da kupim klavajte, raputi. Da kupim neka oteća. Dosta mi je pileta oteće, ostalo mi još 40.000. Idemo da počnemo neka oteća, pogledamo neki fancy oteća. Nema šanse da su oteće toliko skupe koji ovaj auto što je pio. Znači, nije pio toliko skup, bukvalno možda sam ga isvatili od kontejnera pa sam ga prodali, ali nema veze pa i da imam nešto da vosim. Ok. Ne znam da li jako malo para sam dao sa ovo. Jako dobro izgleda, nema sada da mi... dobro. Idem sada da si kupim oteća. Mislim da je vreme. Razmislio sam, idem da kupim oteću. A ja se javljam. Ljudi, idemo tu, što postoje tu, ok. I evo je. Če. Jel vi se... šalim se. Da li imate neka fancy oteća sa mene? Kako to nema? Ima oteću, ajde da vi pokažem. Kako bi opišala oteća, bože mili. Da vidimo šta sve tu je. Kakva je to oteća? Oteća. Ja ne znam da li ću to kupiti, pokolo je jako ružno. Jako ružno je. Ok ljudi, ja ću se javljati kada izaberem oteću i kad se opućem. Dobra je jako ova oteća, ali šta sam razmislio? Ja ne treba da imam samo jednu oteću, moram da kupim paket oteće, ne može biti samo to biti. I bukvalno, koliko košta cela ranja? Da pitu samo muške cele ranje. To ćemo sad pitati. Cela muška ranja? 10. Sve je 10, ali dobro, hajde, 10, hajde. Prenesem svoje oteće. Jel si mi je prodala kuća? Tata. Sada je moja, jel? Da. Samo da, kako dobro kuća. Ćao. Ja idem sada konačno da postanem prinčeša. Ok ljudi, ja malo sada da playim u terasi. Idem ja da postanem prinčeša. Kako se ona tere, čak tu se čuje, evo ne jedan ognjem. Znači ona sve ona prote, ne znam šta joj je. Sada ću biti moderna Barbie.
kad se pre neko tu ušelio. Evo ljudi, znači da tu nema niko. What? Šta piše tu? Hide tin. Oh. Evo, vidite kako dobro auto. Iskreno dobar je ovaj auto. U drugoj epizodi da li te nađem svoj posao. Hoćete vidjeti samo što je Rosa trebala da bude plava. Hajde. Pa mogu i zeleno to učinim, ali... Nije dobro, iskreno. Bukvalo, to je najdobra kuća. Ona može od tu da me špijunira, bukvalo. Vidite ljudi? Evo vidi se moja... A ne, to nije moja kuća. To je moja kuća, vidi crna. Okej. Ona je sada moja komšinica, tu idemo. Samo skačem. Ajde ti pokažem sve. A ne, ja mislim da je tu vreme da savršimo moj